Dobroveče, dobrodošli na kanal Dva rođaka sa sela. Čitam komentare u kojima ljudi nasilno žele da urade neke stvari i stvarno ne ide da tražite da nekoga napadate, palite, ubijate ili bilo šta ostalo. Molim vas da se manete i politike. Ovo ne radim iz razloga da bi bilo koga napadali fizički, odnosno da bi nekoga... da bi nekome naneli neki problem i ostalo. Radim čisto intelektualno kao romantičar, doživljavam ovo, želim da otkrijemo ljude koji su bili neprijatelji ove zemlje, koji su čitav život nas učili upravo tome da Partizan i Zvezda postoji, da uzmemo motke u ruke, da se bijemo i svađamo, da nas oni navodno brane. Nemojte dozvoliti ljudima da za vas i u vaše ime vas vode i guraju u nešto što ne treba da rade. Nama nije potrebna ničija pomoć. Kad hoćemo da ratujemo, mi ćemo ratovati. Mi branimo zemlju na onaj način na koji smo mi odlučili. Neće više Toma Fila odlučivati i slati nas u rat i iće da nas brani da dobijamo 1000 godina. Znači, upamtite dobro. Vizantijo i Vizantološki institut treba razotkriti i zaustaviti da rade. Oni crkavaju kad nemaju para. Oni crkavaju kad ne mogu da priđu našim knjigama. Oni crkavaju kad ne mogu ništa da urade protiv Srba. Možete... koliko god hoćete da ih prebijate, tučete, bijete, kažete šta god hoćete, oni će nova iznijediti. Tako, molim vas, još jedan put, ne potežite, ne pišite ništa što je suprotno romantičarskom duhu i svemu onome što radimo. U protivnom, ću brisati te komentare, ne želim da se svađam s ljudima, ne želim da neko misli da ovo radimo, da bi mi nešto rušili ili palili. Naši stari su gradili, pisali, vajali i slikali. Oni nisu bili takvi kao što ih ljudi predstavljaju. Hoću da budemo to, mnogo iznad ovih lopova i prevaranata, hoštaplera koji su naučili za najmilju sitnicu da nas najpojede kao kerove, da ujedamo, tučemo i bijemo se za njih, a da nam oni bace kosku i da nam oni posle idu na pregovore, kao što danas Toma Fila radi u Ohridu i predstavlja nas kao pse, a on navodno prijatelj Albanaca, on navodno prijatelj Hrvata, Makedonaca, on je navodni prijatelj svih mogućih na svetu, a mi smo ološ i bitange, ljudi koji su napravili Ovčaru, Srebrenicu i Batajnicu, a on je bio jedan od glavnih navodno koji je branio te ljude. Dobro, imajte to u glavi, nemojte nikada budete Partizan i Zvezda. Bio ovo Jugoslav Petrušić za Dva rođaka sa sela. Hvala, nadam se da ste me razumeli. Ajmo svi zajedno, samo pozitivno, i to ih uništava. Ajmo da učimo naše slova, ajmo da čitamo našu starinu, ajmo da ih pobedimo mozgom, glavom. Nemamo potrebe da koristimo silu. Stavit ću ovo isto i na Tri rođaka sa sela. Imate dva kanala. Molim vas, zapratite oba dva kanala. U skorije vreme, od ponedeljka ili utorka, kreće treći kanal, suđenje. Imaćete prilike da vidite kako su sudili Srbiju, ko, zašto i ko su. A možda... preko TikToka možete da vidite i kako su nam zauzeli naše verske objekte. Pratite nas, pogledajte, ali ajdemo svi zajedno da se udružimo, da nema nasilja, nego da jednom pozitivnom energijom svi zajedno se skupimo, krenemo protiv njih, da im zadamo onaj udarac koji nisu očekivali, a da samo načinom u tome da im mi dozvoljavamo da oni izučavaju svoj jezik, ko što kaže Lila Kon, neko oni uče cincarski jezik, nemam ništa protiv. Neko oni imaju svoju nacionalnu zajednicu. Ali onda i mi Srbi imamo pravo da učimo našu starinu. Ne dajemo im da nam oduzmu to pravo. Ako koristimo reči kao što je nasilje ili pokušavamo nekoga da napadnemo, i sami znate da će oblikovati od nas ljude onakve kako oni hoće. E, ovoga puta su upali u zamku. Neka oni sada se pravdaju. I neka oni kažu da se naši stvarno to nisu pisali. Jer onaj ološ od Branislava Nušića upravo je to radio. Bio ovo Jugoslav Petrušić za kanal Dva i Tri rođaka sa sela.